Zdravo svima, evo nas u Serbian Gameplays, ovo je naša prva epizoda Minecraft preživljavanja i ujedno naš prvi videoklip. Ajde da počnemo. Prvo ćemo naći neko mjesto da možemo napravimo neku kućicu. Ajde ubijemo ovu kućicu da nađemo malo hrane. Super, imamo i vune. Moramo kravu. Ajde, tako. Ajde bre. Pa crkni. To. Ovdje ipak nećemo, previše mračno. Tu vjerovatno ima nekih creepera ili tako nešto. Okej. Ovdje, mogu vam reći, nije loše. Ovdje ćemo mi da napravimo kućicu. Mislim, nije kućica, nego čisto unutra ćemo da ukopamo sve. I tu da živimo. Ali mislim da je dobra ideja da nađemo malo drveta, jer nam treba kramp, mač i tako te stvari da se lakše odbranimo od creepera i da lakše nabavljamo materijale. Ima ovdje dosta drveta, tako da bit će nam lako. Ali prvo moramo da napravimo radni sto da bi išta drugo radili. Znači, osnovno je da napravimo taj radni sto. Tako. Ajmo sad ovdje jedan radni sto. Šta je ovo? Evo. Prvo moramo da napravimo ovo. Aha, u redu, pa onda radni sto. Odlično. Ajmo sada u naš zaklon. Unutra. I smjestit ćemo ga ovdje. Ovako. I onda nam trebaju ovako. Dve grančice. I da bi napravili kramp morate staviti 3 drveta i ovako 2 stika. Odlično. Sad, kad imamo kramp lakše nam je da uništavamo ovaj kamen. Zanimljiva stvar je da kada uništite kamen ne dobijate ovaj kamen, nego dobijate takozvani cobblestone. Evo ga ovdje. Kakav je ovo zvuk. Nešto čujem. Šta je ovo? Bolje mi je da napravim jedan mač, jer ja ovdje vidim da se nešto loše događa. Čovječ, čujem stvarno neke zombije, creepere, šta god da su, ja stvarno ne znam, ali čujem ih. Ajmo mi ovo da pritvorimo polako, pa kogod daje neće nam ući unutra. Gdje nam je kamen? Evo ga tu. Sad crafting table. Evo ga ovdje. Njega ćemo da postavimo ovdje ovako. I treba da napravimo jedna vrata. Odlično. I njih ćemo postaviti ovdje. I sad nam izgleda treba još nekih materijala. Mora se zatvori ovo. Ne valja. Treba nam još kamena. I tako. Sad idemo malo napolje da ubijemo koju životinju, nađemo malo hrane. Nešto osnovno da bi preživjeli tu prvu noć. Evo jedna ova ovca. Dođi! Evo ga, super. Imamo 2 vune. I još jedna. Super! Sada kad imamo dosta vune možemo da napravimo i krevet. Odlično. 3 vune, to je sasvim dosta za krevet, ja mislim. Ali ovce ne daju hranu, tako da moramo zaklati i krave. Dođi kravo. Odi tati. Kad imate mač mnogo je lakše zaklati bilo koju životinju. Čak i ove zombije, creepere i tako to. Zato što mač je jači. Malo pečurki. Super. Ajmo mi dole polako. Imamo i malo ovoga krzna. Tako da možemo sada kože da napravimo i
neki oklopčić. A šta možemo napraviti? Ne možemo ništa izgleda. Treba nam još, ali nema veze. Možemo napraviti inventar. To nam je sada neophodno zato što... Ne! Fali nam još jedno drvo. Ali... to. Biće dosta za inventar. I ako nekad umremo ili nas ubiju ti creeperi i tako ta stvorenja, lakše ćemo, nećemo u stvari izgubiti ništa od naših stvari ako napravimo inventar. A ako ne, čim nas neko ubije, sve stvari se razlete naokolo i eto, nemamo više te stvarčice. Gdje nam je kramp? Treba će nam kramp. Da ovo sklonimo. Tako. I ok. Evo, unutra ćemo da stavimo ovo. Ovo. Ok. Ajmo da napravimo i krevet sad. Kako ide? 3 vune. I 3 drveta. Odlično. Imamo krevet. To je bilo lako. Odlično, imamo krevet. Ajmo sad nastavljati ovo da istražujemo. Kada padne mrak, vjerovatno nećemo ni spavati, jer moći ćemo da idemo u rudu, da nalazimo možda neko zlato, dijamante, nije bitno. I neophodno nam je također da napravimo baklje, a da bi napravili baklje, morat ćemo da nađemo malo uglja. Lijepa. Poprilično je lepo unutra. Ajmo sad da radimo malo na eksterijeru, odnosno ovo s polja. Opet čujem neko čagrtanje. Šta je? Evo, tako već izgleda mnogo bolje. Odlično. Evo, ovdje će nam trebati malo prostora, jer ćemo tu stavljati neke biljke. Poprilično je da mračno ovdje, ajmo da nalazimo neke minerale i ugalj nam treba da bi napravili te baklje. To nam je neophodno sad, znači. Ovdje se skoro ništa pa i ne vidi. Tako da će nam biti malo teže. Kako sada se popenjem gore, jao. Šta uradi Serbija? Nismo još ništa našli. Evo malo napolje da vidimo šta ima, pa ćemo ovo kad se smrkne probati da nađemo. Ići ćemo ono na slepo. Polako pada mrak, to već možemo primijetiti, zar ne? Ali, sad da provjerim da stavljeno nam je na lako, znači bit će creepera i ostalih stvorenja. Kravica, odi. Počinjem da postajem gladan u stvari. Odi. Nisi se nadala, jel? Ja jesam. I koliko krava. Dođi. Ja mislim da ćemo, ako nastavimo ovako, imati sasvim dovoljno materijala. Beži, zombi. No, beži.
Nećemo se biti sa njim, o čoveče. Trči. Gdje je? Odi. Ajde, izazivam te, đubre jedno. Spasi smo živu glavu i to jedva. Ja mislim da nas udari još par puta, boga mi, dobro bi nas... super. Možemo spavati. Da nas udari još par puta, boga mi... Šta je ovo? Ja završih napolje, ja spavah unutra. Čudno nešto, majke mi. Čudno. Evo ga, mali zombi, dođe. Sad si moj, malo mesa. Sad si moj. Zapalio se, nije očekivao. Samo da ne zaboravim gdje mi je bila kuća. Ali ova krava pala. Ajde. Ode na mač. Super. Baš mi je to trebalo. Sad kad bi naleteli na kripera, ja mislim da bi bežao. Koliko me noge nosi. I to je to, ljudi moji, preživali smo prvu noć u Minecraft preživljavanju. I samim tim ovo će biti kraj prve epizode. Ako vam se dopao ovaj video, lajkujte i pretplatite se na moj kanal. I to bi bilo to. Ćao!